A sada najavljujemo ono što će se događati povodom Svetskog dana zaštite životne sredine. Kao što rekao, juče je održana konferencija za novinare, pokret zelenih Šapca Srbije, udruženje ljubitelja umetnosti Šarena Šargarepice i Savez izviđača grada Šapca. Ja sam iz sve tri ove organizacije pozvao goste da mi malo popričamo kako će da teče ta hajka na smeće. Tako da su moji gosti dr. Dejan Pavlović, zatim Đorđe Damjanović, Ivana Đurić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Jeste vi hajku počeli juče i ovo danas već spremamo se ili hajka počinje u subotu? Hajka je krenula već pre jedno 2, 3, možda 4 mjeseca, nisam više siguran. Zaista su ozbiljne pripreme sprovedene da bi se ovaj događaj realizovao na adekvatan način. Šta je uopšte naša ideja? Naša ideja je da poručimo svima da je smeće odzvonilo. Znači, ne želimo više da ga vidimo na divljim deponijama, ne želimo da ga vidimo na lokacijama na kojima ono zagađuje vodu, zemljište i vazduh i ulazi u lanac ishrane koju mi koristimo. Znači, to je zaista jedan veliki problem, na taj način oštećujemo naše zdravlje i potpuno je jasna i očigledna naša namera da uklanjanjem divljih deponija omogućimo da živimo zdravije i da ostavljamo zdravije potomstvo. Izvoli. Htio sam da kažem da su se u Šapcu kao gradu, znači koji ima jedan veliki ekološki potencijal, stekli uslovi da divlje deponije prestanu da postoje. Zašto? Zato što je počelo odnošenje pre nekoliko godina smeća sa celokupne administrativne teritorije grada Šapca i mi praktično, odnosno niko od nas nema više razloga da bilo šta baci van mesta koje je predviđeno za odlaganje smeća. Ali mi to stalno nešto pričamo, evo i u hronikama ja zaista dosta vremena posvećujem tome i sarađujem dosta sa javnim komunalnim preduzećem i pokazivao sam slike kako nam izgledaju u nekim delovima grada ulice, kako su ljudi neodgovorni, kako je zeleni otpad stavljen maltene na asfalt, izbačeni su, ne znam, delovi nameštaja tu pokraj kontejnere, iako su ljudi u javnom komunalnom preduzeću obezbedili i call centar i službu za odnošenje na dogovor itd. I čini mi se da ja ipak mislim da, to je sad moje lično mišljenje, da moraju još neke druge mere da se preduzima, a ne samo mere edukacije. Naravno, ja sam snažan zagovornik i mera, da se tako izrazim, represije. Mi moramo zaista početi da nekoga i kažnjamo za to. Naprimjer, možemo iskoristiti primjer deponije na putu za Malu Vranjsku, koja je čišćena već nekoliko puta do sada, a ona ponovo svake godine ili svake druge godine biva napunjena svim i svačim, bukvalno. Znači, otpadom koji je porekla od rasturenih automobila, znači komunalnim otpadom, životinskim leševima, znači jedna zaista strašna slika koja u ovo doba se toliko i ne vidi kada sve ozeleni i poraste, ali evo mi smo rešili da u pomoć javnih preduzeća koje ste vi upravo pomenuli, znači IKP Stari Grad i IKP Vodovod Šabac, prvo smo pokosili to tamo područje kao i na ostalim lokacijama na kojima ćemo čistiti smeće, a zatim ćemo sutra obići tu lokaciju upravo uz pomoć vas medija da prikažemo kako to izgleda. Znači, jedna nevjerojatna apokaliptična slika, moram tako da kažem, i naš osnovni cilj je da ljudima poručimo da ne treba to da rade jer oštećuju ne samo zdravlje nekih tamo ljudi koji će možda trpeti neke posljedice, već i svoje lično. Znači, to su posljedice, da, i generacije koje dolaze iz... koje nisu predvidive, negativno kumulativno dejstvo će pogoditi svakog od nas. Znači, dobre. Mi već sada dolazimo u situaciju da moramo vodimo računa o tome jer smeća toliko u našoj okolini, zaista, prosto nevjerojatne slike vidimo. Jeste, užas, znam, i kad se sedne, kad se krene van grada, vozeći ono umjesto, gledaš lepu ravnicu Mačve ili ove padine Cera, gleda se smeće Ivana. Ja zaista izviđače razumem, izviđači su organizacija koja gro svog vremena provodi napolju u prirodi i vi ste se priključili ovoj akciji, u stvari niste se priključili, vi ste jedan od vođa. Mi smo sa zadovoljstvom prihvatili poziv kada su nam uputili da se priključimo ovoj akciji. Jednostavno, ljudi moraju da shvate da mi imamo veliku odgovornost prema našoj deci i prema generacijama koje dolaze, da moramo da im objasnimo zašto je toliko važno sačuvati prirodu, zašto je toliko važno sačuvati grad u kojem smo, ostale gradove, sela. Mi smo sad imali akciju prošli vikend, odred izviđača Vera Blagojić imao svoju akciju na Letnjikovcu. Majski susreti. Tako je, gde smo bili ponosni kad su ljudi došli, kad su videli kako taj deo Letnjikovca izgleda, koliko je čisto, koliko je ta borova šuma prelepa tamo i svi su to hvalili, ali nažalost postoje delovi grada koji uopšte ni malo nisu za pohvalu. Ja s ponosom mogu da kažem da ispred izviđača učestvuje nas oko 120 iz sva tri odreda. Znači, Vera Blagojević, Savski Čivijaš i odred Cer iz Majura, kojim se priključila i osnovna škola Majur. Tako da ćemo se mi potruditi da taj dan što više otpada očistimo ili počistimo kako god, ali ne treba na tome stati. Ovakvih akcija treba da bude sve više i više.
I slažem se sa onim pitanjem da kakvu mi planetu ostavljamo deci, ali isto tako moramo da postavimo pitanje sami sebi, šta mi tu decu učimo i kako ćemo decu ostaviti planeti. Mislim da je to... Da, pa to je uzajemno, to je povezano, ali tako? Kako decu ostavimo, takva će nam planeta i biti. Baš tako, baš tako. Ko je nas ostavio ovakve? Dobro pitanje, dobro pitanje. Nažalost, ne znam, ima nas koji se borimo protiv toga, ali ima i velika većina koja ne shvata. Pa dobro, sad ćemo mi njih da ubedimo, ja sam siguran. Ja mogu samo da se uključim kratko, Ivana nije pomenula, oni će povesti, jel tako, Ivana i najmlađe? Tako je, kod nas će, priključili smo i paletarce, to su deca koje imaju od 7 godina pa naviše i njih se možda čak više najviše i odazvalo, što jako sam srećna zbog toga, jer se jako velik broj dece odazvao, jako velik broj roditelja je prihvatio da im deca učestvuju u tako nečemu, tako da sam zbog toga jako ponosna i oni će na licu mesta moći da vide u stvari koliko je bitno, koliko je lako baciti jedan papirić, a koliko je teško posle sve to počistiti, a učestvovat ćemo i u drugom delu programa koji će biti popodne na trgu, gde ćemo imati naš štand i gde ćemo predstaviti izviđačku organizaciju šta je to što mi radimo. I to je festival ekologije koji je oko 5 popodne, čini mi se. Pamtim bre. Đorđe, čini mi se da bi Šargarepica bila šarena i sveža, zato se i Udruženje ljubitelja umetnosti pridružilo ovoj akciji. Tako je, naravno, evo, baš što ste pomenuli, 5 sati festival ekologije, na neki način ja sam učesnik u svemu tome i od 5 sati imaće bogat program, imat ćemo oslikavanje majica sa ekološkim motivima, tu će biti mališani koji će oslikavati sve to, zatim imat ćemo Dečji hor muzičke škole pod dirigentskom palicom Sonje Živković, Dečji hor treće tri iz Majura, osnovna škola Majur i Vesko Isajlović i tako dalje, tu su deca vrtića Đurđevak i Bubamara, imat ćemo jednu edukativnu predstavu Borba protiv pušenja, mališana Bubamara i Šarena Šargarepice i tako dalje. Mnogi škole učestvuju, naravno, osnovno srednje. Vi ćete na taj način animirati ljude da iskrenuti pažnju na ovaj problem. Ali evo, pitanje za sve troje, ja volim tako da razgovaram. Čini mi se, a sad me vi ispravite ako se ja varam, Dan planete Zemlje, pa onda Svetski dan zaštite životne sredine. I tako imaju ta 2, 3, 4 namenske dana u godini i onda mi se, čini mi se, to nas kao nešto potera i mi tim danima dođemo, čistimo, kupimo, skrećemo pažnju. A mislim da možda neki projekat Dejane, Đorđe, Ivana, nešto što bi bilo kontinuirano je u stvari pravo rešenje. Ovo je samo skretanje pažnje. To je moje skromno mišljenje. Pa sad, ko hoće da... Evo, ja ću odgovoriti. Znači, vi ste potpuno u pravu, ali to je preko potrebno da bi smo mi podigli, iskoristili te atome, a podignemo svest ljudi. Ja samo moram da se malo nadovežem ovu priču. Znači, kad sam pomenuo da izviđači dovode najmlađe članove iz svojih redova, to je ono što mi želimo. Znači da odrastaju generacije koje će shvatiti šta treba da radi i koje će jednostavno postupati nesvesno po ekološkim principima. Znači mi kada postignemo to da generacije koje dolaze, znači 20 godina, njima niko neće morati da objašnjava, da im kaže nemoj bacati opušak na ulici ili nemoj bacati mastan papir ili bilo kako smeće, nemoj prosipati jestivo ili prerađeno ulje u kanalizaciju ako stavi u bočicu pa na deponiju regionalnu ideju, jel te, gde se tamo odlaže na adekvatan način. Kada im objasnimo da zeleni otpad ne treba da bacimo na trotoar, nego da ga iskoristimo, da obogi u komposterima koje će grad pokloniti u svom domaćinstvu za cveće, pa i stimulišemo nekim merama, poklonit ćemo vam kompost iz JKP Stari Grad u kojoj vi dovedete vaš zeleni otpad na našu reciklažno dvorište ili neke druge stvari. Danas pričamo, evo, imamo čuvene akcije čep za hendikep. Čep, a šta je sa onim ostalim? Pa dajte i to da skupimo pa da nekom damo neki poklon, ulaznicu za bioskop, za pozorište, ukoliko to donese. To su male stvari, ali pojedincu daju jedan posticaj da se ponaša na taj način. A kada mi dobijemo generacije za deceniju ili dve, koje će biti vaspitavane kroz ove akcije, mi dobijemo ljude koji su formirani, moram tako kažem, ekolozi, ali ne samo zbog prirode, nego zbog nas lično. Znači, mi sada bolujemo od mnogih bolesti prouzrokovanih zagađenjem zemljišta, vode, zemljišta, vazduha, hrane. Znači, imamo brojne alergijske bolesti, autoimune bolesti i sterilitet koji je u porastu. Sve ćemo mi to izbeći ukoliko budemo rešavali sada ove nagomilane probleme. Ja se ovaj setim kad kažu kada je najbolje vreme da se posadi stablo. Pa kaže pre 20 godina, ali nije loše ni sad. Pa daj da ne čistimo đubre za 20 godina, nego sad. I hajde da ovom akcijom postaknem. Evo, javna preduzeća se uključila, znači, gradska uprava koja pruža podršku kroz neke segmente ove akcije. Pa dajte da svi mi njih postaknemo i kroz svoj društveno odgovorni angažman i kroz politički angažman da se to rešava. E, to je naš cilj i dobro da ima tih datuma, treba da ih bude i više. Daj da cijelu godinu, verujem to vaša intencija bila, pretvorimo u te datume kada se to radi. Upravo tako, da to bude kontinuirano. Svaki dan mislimo o tome i svako od nas da uradi bilo koju malu stvar na tome i to će onda biti velika. Ali evo,
vi ste zdravstveni radnik, vi ste lekar, doktor. Pomenuli ste sad samo neke ovaj, bolesti, nešto što nije bilo, a znamo često kažem, ovo Đorđe, neću da kažem smo generacija, ali bliski smo. Evo tako, ja vam mnogo više kose, ja sam mlađi. Ovaj, danas je čukao, kakve bolesti, to nije nekada bilo, takvih bolesti, bar ne u ovoj meri. A znate, problem je i u tome što mi usmeravamo se i fokusiramo se na decu, odnosno na edukaciju dece. Mi moramo da napravimo edukaciju odraslih. Odrasli bacaju opuške. I to deca vide problem. Od odraslih i onda se oni ponašaju. Mi moramo njih da naučimo da kad kupuju belo seme i grickaju i bacaju u kesicu, a ne da bacaju po celom gradu. Jer to je katastrofa. Da, sa svedokinom utakmicom, posle toga to je haos. Kako izgledaju trenine. Tako da mi moramo da se fokusiramo na edukaciju odraslih. Ali evo vam primer, evo Ivana da ima iskustva. Ajmo sad pričam, ok, matori moraju budu uzor, matori da budete uzor. Ali recimo, evo, u školama. Hit je na odmorima, znam, sigurno znam da je, dakle, da je to tako, ne znam, smoki, čips, Coca-Cola, ovo, ono, i to se ne odloži, već se to jede i baca se. I u dvorišti, po učionici može da se vidi. Da. Šta mi radimo time? A u planove i programe je ušla ekologija, ako se ne varam. Pa nije još ušla, ali stvarno ćemo se truditi da ona postane, ona je ušla kroz neke izborne predmete i kroz segmente u nekim drugim predmetima, priča se o tome i nastavnici. Ja moram da kažem da sam iz iskustva u saradnji sa učiteljima i nastavnicima u osnovnim školama, a i vaspitačima predškolske ustanove naše dete u Šapcu, uočio da se snažno bore da sve što je vezi ekologije implementiraju u redovan nastavni program i dečje aktivnosti u toku dana. Znači, dajte, to mogu da pohvalim te ljude, zaista stalno to vidim na svakom koraku i naša pokret i udruženje učestvuju kroz različite segmente u tim brojnim akcijama. Ono što je jako bitno, ja bih sada želio samo da pomenem malu digresiju u odnosu na ovu hajku na sveće, da napravim kada ste pomenuli to šta deca jedu na velikim odmorima ili malim, nebitno, to je isto jedan problem koji prouzrokuje brojne druge zdravstvene probleme. Ono o čemu se zeleni su pokrenuli inicijativu da se zabrane transmasti takozvane, a to je ono nešto čega ima puno u toj brzoj hrani, kako mi to zovemo. I razni emulgatori, ono E271, E356. Mi smo govorili već o tome da je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila recimo i mesne prerađevine i sve te brojne aditive, uvrstila ih u grupu namirnica koje prouzrokuju tumorske bolesti, znači zvanično. Prema tome, znači zaista postoji mnogo polja ekološke na kojima treba da radimo, ovo je samo jedan segment, nadam se da ćemo biti uspešni u narednim godinama. Najavit ćemo akciju, ali neću da mi Ivana zaspio. Naveli smo Ivana lep primjer Letnjikovačke šume i ono što su mogli da vide izviđači koji su došli sa strane, bilo ih, ako se ne varam, 14 odreda, ali tako? Jeste, sve znam, sve znam. Možeš li da mi daš neki lošiji primjer, bili ste na mnogo akcija, nešto što je tebi ostalo onako baš upečatljivo? Konkretno što se tiče nas izviđača ne mogu, jer vi prvo počistite pa onda radite. Tako je. To bi bilo super kada bi mogli da dovedemo televizijsku ekipu pre akcije da snimi prostor na kojem će se akcija održavati i dovoljno je možda nekih sat i po nakon te akcije, sve je čisto. Hajka od sat i po i sve je čisto. Sve je čisto, tako je. Kod nas, iza nas ne ostaje ni jedan papirić, iza nas ne ostaje ni jedan opušak, ali svi smo složni i u tome svi zajedno učestvujemo. Onda kad je najteže, kad smo najumorniji, ali prostor na kome smo boravili mora da se sredi. Nema oni koji se izvlače kao ja, ne mogu. I mnogo je roditelja koji pitaju kad im se dete učlani kod nas u organizaciju, koji dođu posle nekih mjesec dana, kao šta ste radili sa našom decom, naše dete kući rasprema, naše dete kući sklanja, čisti dvorište, sklanja papiriće, grdi nas. A u stvari dete vidi kako se mi ponašamo, mi odrasli koji imamo najveću odgovornost. Tako je i kako se ponašaju deca koja su starije od njih godinu, dve, koji su tu u organizaciji malo duže. I onda žele da prate, da budu s njima u koraku. To je ova priča o kojoj smo malo pre govorili. Moramo da shvatimo da mi djecu vaspitavamo i kući i u školi i sve ustanove koje se bave i formalnim i neformalnim obrazovanjem dece. Mi svi zajedno u tome učestvujemo. Javne ličnosti, ljudi koji se bave javnim poslom. Evo, ja nikad ništa ne bacam kad me neko vidi. Kad me niko ne vidi. Ali vi tad roditeljima kažete, pa radimo vaš posao. To su roditelji trebali mnogo pre da urade. Ali dobro, ne svi. Ima roditelja koji su to uradili. Da, da. Evo, moji su roditelji to uradili na vreme. Ajmo sad na ono što se događa tu subotu. Mi smo samo onako malo štipnuli festivale popodne. Šta se događa u subotu od jutra? Pa evo, u jutarnjem času imam već u 9 sati. Biće okupljanje učesnika
pre svega u centru Šapca, da kažemo u Šapčani kod Dunava, ali tako, pošto je tu zgodno da nam dođe autobus i on prilikom se zahvaljujem s gradskoj upravi koja će nam pomoći da se učesnici prevezu do lokacije koje će se čistiti, a te lokacije su, da ponovim, znači Kamička bašta u Šapcu, Kočin kanal na potezu između Mlekare i Obale Save, zatim Štitar, selo Štitar i deponija na putu za Malu Vranjsku. Okupljaće se učesnici, prvenstveno izviđači i njihova grupa koji ima na odred, veše u Majoru. Cer. Izviđača Cer iz Majora. Cer, da. Koji će sa centra Majora biti prevezeni u Štitar, gde će tamo biti, čistit će tok reke Jerez i centar Štitara, pošto tamo smo učili da ima dosta ove smeća. Ono što bih ja iskoristio priliku sada pomenem, mjesto se zahvalim, pre svega mjesto zajednici Štitar, koja će za sve učesnike koji budu tamo išli obezbediti obrok i osveženje, a isto to će uraditi i mjesne zajednice Mala Vranjska i Postarski Pičinović, koje teritorijalno dele područje ove deponije na putu za Malu Vranjsku, i u sva ta tri i sve te tri mjesne zajednice će učestvovati i odraslo stanovništvo koje će pomoći u raščišćavanju terena i odnošenju smeća. Da se zahvalim JKP Stari Grad, koji će naravno to sve smeće prihvatiti i prevesti na regionalnu deponiju Srem Mača, preduzeću JKP Vodovod Šabac, koje će pomoći svojom mehanizacijom da se deponija na putu za Malu Vranjsku očisti, i da pomenem još neke koji će učestvovati. Pored pomenutih horova iz muzičke škole, osnovne škole u Majeru, učestvovaće i hor Vaspitačica Peškog sustava Nevaš naše dete i naravno veliki broj dece iz Peškog sustava Nevaš naše dete, bend Vladan i drugari, koje smo možda zaboravili, plesni teatar Iskrice. Tako je, to sam rekao, i imaćemo znači predstavljanje osnovnih, srednjih i visokih škola. Imaćemo promo film, koje će prikazati sve ono što oni u svom nastavnom programu rade iz oblasti ekologije. Imaćemo modnu reviju, tako je, to su klasični škola umetničkih zanata. Ovako, šaroliko i pokriveno sa svih strana, i čini mi se da ste se dobro organizovali logistički sa mesnim zajednicama, sa javnim preduzećima, da akcija ima, ajde da kažemo, širok dijapazon i širok obuhvat. I moram to da istaknemo, upravo to jeste poenta, da su i ljudi u tim mesnim zajednicama zainteresovani da se to reši. Mi na ovaj način vršimo edukaciju stanovništva, ali vršimo i na pritisak i na one koji donose odluke da se posvete ovom problemu. Jer već sam pomenuo, imamo uslove da divlje deponije na teritoriji Rada Šapca prestanu da postoje. I to bi bilo sjajno. Ali možemo sad ovako na kraju, sad ljudi nas gledaju i kaže, pa čekaj, subota i ja bih išao. Jel može dođe onaj ko hoće? Može, naravno, sve pozivamo. Znači, bit će obezbeđene nerukavice, džakovi, zaštitni materijal, osveženje, mala užina, prevoz, sve. Znači, 9 sati ispred Dunava. Jeste ispred Dunava, da. Do koliko to traje dok se ne počisti? Dok se ne počisti. A sam znam da smo tu izvrači, to će biti vrlo brzo. To će bude kao termiti na terenu. I kad se to završi, u 17 sati, tako je, počinje program. Festival ekologije, čuli smo, bit će muzike, bit će pesme, bit će promo filmova, bit će šale, bit će svega. Pa ljudi, meni povada. Izvrači će prikazati kako funkcioniše na njihov kamp u prirodi, šta se sve to radi. Kako se vezuju u čvorovi, tako? Kako ćete klinove kucati u beton za šatore? Znači ćemo se mi izvrati. Ono super lepak, a? Ono, ali ne možete kopati kanalizma ako kiša padne. Ja bih samo pozvala što veći broj građana da se odazove ovoj akciji. Prvenstveno nas starijih, koji i jesmo krivi za sve ovo. Jer kad mogu deca koje imaju 7 godina da čiste za nama, možemo i mi stariji malo da se aktiviramo i da učestvujemo u svemu tome. I to je zdravo za kičmu. Da povijemo leđa. U krajnjem slučaju, celo prepodne provesti napolje, što da ne. Malo fizičke aktivnosti, tako je. Pa ne znam, ja mogu vam se zahvaliti što vi na ovaj način razmišljate o našem gradu, o smeću, o zdravlju, i da vam poželim srećnu hajku. Hvala. Hvala. I znam da će tu biti mnogo više ulova nego recimo ona drenovačka lisica, ja sve godine išao pao jedan šakala. Znam da će ovdje biti džakova pa i kamiona, jer takav smo narod, nažalost. I nadajmo se, eto, pre svega zeleni, preuzmite odgovornost da to bude kontinuirano, da stvarno bude zeleno u Šapci oko Šapci. Naravno, mi sada kažem, ono što mi se još svidjelo jeste što smo mi pripremajući ovu akciju imali neke druge lokacije na umu. Međutim, što se desilo? Mesna zajednica sa JKP Starim gradom je sama očistila, recimo moram pohvaliti moju zajednicu Mišar, koja je pored groblja uradila, pošljunčila, pretvorila to u lep parking. Znači, imaju ljudi sve, samo treba da ih poguramo, da im pomognemo, ja prihvatam, dajmo obećanje. Da ćemo nastaviti. A evo ja dajem da ću gurati. Vaš, dogovoreno. Hvala.
Ali, hvala. Evo, poštovani gledalci, ja ću još jednom ponoviti. Hajka na smeće startuje u subotu od 9 ujutru, organizovano. Ja vas molim da se vi organizujete svakog dana, pa bar jedan papir isklonite na mesto koje je predviđeno za njega, da li korpa za otpatke, da li kontejner usput, pikavce nemojte bacati po trotoarima i to će biti svakodnevna hajka na smeće.